Šta je bilo? Dobro jutro, drugari. Dobio sam novog drugara. Čekaj, vidim gde si bre. Evo, ja sam upravio kućicu. Ejde bre, gde si? Tamo je unutra. Evo, će ga snimao drugi put. Dao sam mu ime Dobromir. Srećan Jovan Krstitelj. Zdravo živo. Danas mi je, drugari, tačno 10 godina od kad sam spoznao Boga. To je bilo fantastično jedno iskustvo i mislio sam da vam pričam o tome sad, ali imam jedan bolji dar za vas na današnji dan. Što dar, a ne poklon. Pazi, Srbi se nikad ne klanjaju. Oni može drugog samo da zagrle, kao jednakog sebi, a ne da se klanjaju. A poklon, kad kažeš što ti ideš na poklon tamo da mu se klanjaš i nosiš darove. Ja to tako vidim i zato sam prestao da pričam poklon, nego samo dar. Danas će pričamo o tome kako se Srbi krste, ono do čega sam ja došao. I stvarno bi mi bilo da me dopunite dole, ko šta ima, ko je još šta našao. Jer to je neiscrpna tema, pazi, mi smo, svašta tu ima da se otkriva, ljudi, a zajedno možemo to super da uradimo. Ne samo to, za bilo šta od ovoga što ja pričam. Jer tu ima fantastičnih stvari, bajkovitih bi rekao ja, to je bolje to da se kaže. Kad sam ja pošao da tražim ovo, kod Deda Vukana, tamo, ko je čitao Deda Vukana zna, Srbi su se krstili još u raju. I ta knjiga je mene inspirisala toliko da ja uopšte ne gledam ovo šta pričaju ni rodoverci, ja sledim to, u stvari ne sledim, nego ja osjećam to kao istinu. Ne onako kako je Deda Vukan pričao, on je i suviše grub bio, ja sam više u to ušao razumevajući šta je Bog. Deda Vukan mislio da treba se mlate svu dušmani, to mi je smešno, ali dobro, čovjek tamo šta znam, tako imao, ja nisam za to, ja mislim da sve ljude treba da urazumimo i da ih sve pretvorimo u sebi ravne, znači da svi spoznaju Boga u sebi i da se osveste, da postanu razumni ljudi, znaš, i rekao da sam uključio da snimam čovječe. Poče sunce s obajle, pa sam ja mislio da će da bude. Dakle, Deda Vukan pričao da su se Srbi krstili još u raju tamo i da su tajne krsta nama predate još tad i da je tu taj naš krst sa očilima koji on objašnjava isto u svojoj knjizi. Ja ću ostaviti link ispod ovog videa za Deda Vukana, ko će pročitati, to su fantastične priče, inspirišu Srbe i svaki Srbin treba da pročita, iako kažu da je to falsifikovana knjiga ali da bi bilo nešto falsifikovano mora postoji original. Međutim, tamo su neke stvari meni dale potvrdu da čovjek koji je to pisao, on je znao o čemu govori. Znaš, možda je to pisao neki čovjek ovako, ali taj je znao o čemu priča. Neko je napisao tu knjigu, taj ko je napisao tu knjigu, taj je znao o čemu priča. Elem, ja sam pošao da tražim, prvo mi je bilo interesantno i napisao sam i priču o tome, ću ostavim link ispod isto za priču na Facebooku, kad sam izbacio tu da ljudi čitaju zašto se Srbi krste, ali nisam znao kako se Srbi krste. Sad sam provalio i kako se Srbi krste i hoću to da podelim s vama, ali ću da im ispričam i ovo zašto se Srbi krste, ujedno kad sam već tu, da bi bilo kompletna priča. I pošao sam da tražim to, pitao sam se koja je to mudra koju drže Srbi kad se krste, znaš. I sad interesantno su mi pre neki dan ostavi čovjek, juče, prekjuče kad beše, ostavi mi čovjek link kao mudre, pošto pominjem tu i budizam i sve tu, znaš, ne znaju ljudi još uvek šta sam, ko sam i ne znaju da tražim Boga, ne tražim nijednu religiju, nego u svim religijama gledam i tražim Boga. Znaš, i onda to zbunjuje malo ljude, ali dobro će da shvate šta sam i ko sam, kako ide vreme. I on mi pusti da vidim ja kako u hrišćanstvu ljudi drže mudrove na freskama, u hrišćanskoj umetnosti. I šta koja mudra znači, znaš. Sve mudre su tamo, ja ću ostavim link ovde ispod isto za taj tekst. Super je tekst, na leto ko da znao da treba pričamo o ovome. Jedino nema ova srpska mudra, znaš, to je čudo. Znači, ljudi svašta nalaze, ovo što nam... Drugo, ljudi kažu da smo mi nekad držali dva prsta, kao... Možda pričaju šta hoće, možda veruju ljudi u šta hoće. Znači, može da veruju šta hoće, svako nek veruju šta hoće,
Evo sad ću da vam ispričam ovo šta sam našao, pa će da vidite da li je to normalno da ljudi misle tako ili šta znam, ali svako možda veruje šta hoće. Svako je slobodan da kreira svoje. Dobro. I pođem ja da tražim to i nađem. Ta mudra se zove Kubera mudra. Kubera mudra, možda odmah da je nađete na internet. To je mudra bogatstva i ispunjenja želja. Čekaj, ja vam ne snimi plot, idem ponovo tamo ka plotu. Evo je moja Efimija, ona je moj najverniji mačak. Ide sa mnom skroz u šumu, vraća se. Šov od mačke. Ajde idemo, oni počeli me zezuju, nema ih. Dokle sam stigao bre. I kažem, to je mudra za ispunjenje želja i bogatstva. Kad se drži ta mudra, samo da je držiš, uhvatiš sa obe ruke, znači 3 prsta spojiš, a mali i domali pipaju dlan. I kad držiš tako te mudre, kaže, to doprinosi tome da se svo bogatstvo u čoveku, koje treba dođe u čovekov život, dozivaš u stvari to bogatstvo. E sad, šta je tu interesantno? Šta misli čovjek za Boga? Percepcija kakva je Srba kad je u pitanju Bog. Bog je sve ono što je dobro. Znaš, kad čovjek kaže Bog i bogatstvo, bogatstvo je sve ono što je dobro. Bogatstvo ima mnoge oblike, možda ima duhovno bogatstvo, bogatstvo u znanju, bogatstvo u deci, potomcima, u stvari, ne znam šta god se navede, to je bogatstvo. Čovjek je rođen da ima bogatstvo svake vrste, to je urođeno u svakom čovjeku da ga sleduje bogatstvo svake vrste. Samo što ljudi to, posle ću ja da pričam o drugim pričama, šta se tu ljudi greše, to sve. Šta ja vidim u stvari, kako ja to razumem. Dakle, ti kad se obraćaš Bogu, kad obraćaš se Srbim Bogu, znaš, i kad priča, on u stvari traži od svega što postoji, a sve što postoji je dobro i to ću isto da objasnim. Od svega što postoji traži da mu dođe to šta mu treba. I onda se Bog javlja i kroz čoveka, javlja se kroz životinju, javlja se na najrazličitije načine, jer na taj način čovjek traži od svega što postoji da dobije ono šta treba. Mi nikad ne znamo odakle će nam grune to šta nam treba. A ono nam grune uvek, znaš, jer je Bog u svemu. I kad čovjek, Srbin, kad traži od Boga, on traži sa daj Bože, on ne moli Boga, ne kleči, jer ti kad klečiš, kad moliš, kad preklinješ, ti si bednik. I onda ako nastupaš iz ugla bede, ti samo bedu i dobijaš. Znaš, znači Srbi, ja sam napisao tu ima tamo, ali nisam ja to, još to razumevanje, to sve još je bilo, nisam ja to lepo bio objasnio, iako sam ja super tamo rekao, to ima tu taj video Srbi Boga ne mole, moj video od pre nekoliko godina, ne znam kad sam ja to snimio. Dakle, mi ne nastupamo iz ugla preklinjanja, znaš. Molitva znači obraćanje Bogu, nije to i sad ona anđelska mudra što se drži u molitvi kad se sklope dlanovi ispred, to se zove anđeli mudra, to je anđelska mudra koja te dovodi u savršeni balans. Taj položaj i kad ti si u tom položaju ti u stvari dolaziš u savršeni balans, oni koji nisu znali, oni misle da ti nešto preklinješ nekog i onda je odatle to nastalo, posle je postalo pogrdno, da ljudi mole bogove, da mole druge, to se izgubilo, nestalo i sad ljudi koji ne znaju kako se obraća Bogu, oni mole Bogu umjesto da traže emocijama, radošću, srećom, ako nastupiš iz tog ugla i zamišljajući ono šta hoćeš, ti onda dobijaš to, znaš. Ja sam napisao priču, ima tu na Drvić Omladinac Facebook strani, molitvom do ostvarenja želja, tu sam objašnjavao zakon privlačenja. Može ko hoće pročita, ali nadogradnja je ovo što sad pričam, mada neću skroz da uđem u to sve, ali hoću da objasnim koliko mogu sa Bogom i to sve šta sam ja dalje još otkrio, jer ono, to sve stepenici, razumevanje nikad nije konačno, uvijek čovjek može dalje da ide, uvijek može, ovo što ja sad pričam sve vama, to je moje trenutno razumevanje. Možda će dođe drugo, tu ste vi da mi dajte komentare da mi kažete, znaš, da se ispravim, jer ja sam razuman čovjek, ako vidim grešku ja ispravljam. Cilj mi je da dođemo svi zajedno do istine. Znači, kad čovjek priča Bogu da ga voli, on priča svemu što postoji da voli, znaš. I onda šta radi? Kad čovjek traži od Boga, Srbin, kad traži od Boga, on se prekrsti i kaže, daj Bože, kad nešto neće mu se desi u životu, on se opet prekrsti i kaže da ne da Bog. Držeći tu Kubera mudru, to je Božja mudra u stvari, srpska Božja mudra za obraćanje Bogu.
Da bi shvatili sad Kubera mudru, da vam objasnim jednu drugu, Mukula mudra se zove, ona ovako se drži. Znači spojeni su sva 5 prsta, to je mudra zdravljenja. Ti takvu mudru uvatiš, Mukula mudra, potražite na internetu tu Mukula. Mudre drže mudri ljudi, to srpska reč isto. Mudraci drže mudre. One služe za, to su položaji prstiju, položaji ruku ili položaji tela, koje služe da energiju u telu dovedemo u balans ili da ga izbacimo iz balansa u zavisnosti šta čoveku treba. Znači, to čitajte ko ne zna o tome, nek uvati, nek čita, nek malo studira, svašta tu može mudrama da se uradi. I dokle bre stado ja sad? Aha, za ovu Mukula mudru. Mukula mudra služi za zdravljenje. Uvatiš je, one kažu tako, da izbija iz nje snop energije, kao laserski bim energije, koji ako prisloniš na obolelo mesto, ti lečiš bilo koju bolest može čovjek da izleči sa Mukula mudrom. Znaš. I meni, ja kad sam to pročitao, meni to postalo interesantno. Kažem, čekaj bre, ako ovo se stavi na to, sigurno da srpska ova Božja mudra sigurno isto ima veze što se tu stavlja na te tačke. Znači, onda sam ja tražio gde su te tačke, jer ovaj donji deo, ja sam to u stvari odavno našao šta je donji deo, još kad mi kum umro, pa sam ga sanjao bio, to je kad sam ja otkrio gde je duša. Znači, ajde to da vam ispričam kad sam ja to sve već rekao. Sanjao sam ga kako je uplašen, pokojni Mitra, Bog da mu dušu prosti, kako je uplašen, napali ga neki demoni, nešto bilo tu, znači on ćućuren. I ja mu kažem, ej, ne boj se, Bog ti je tu. I stavim mu dlan na grudi, znaš. I kako sam ja stavio dlan na grudi, od jedan put se ozari, počne da ustaje. I ja kad sam se probudio, ja sam shvatio da je čoveku duša tu. To je tačka između u liniji bradavica. Ima blago udubljenje na sredini grudi. Znaš, to nije srčana čakra. To je tačka gde nam je pupčana vrpca ka duhovnoj majci, odnosno ka ženskom principu čoveka. Duša je ženski princip čoveka. Osjećanja. Znači, to je tu, ta tačka. To nije, kažem, gore iznad srčana čakra. Ima to da se nađe, ću ostavim, ja sam pisao o tome, ima članci na internetu o tome da je tu ta čakra, tačka, ali ja sam to odavno kažem, našao, da tu treba se pritiska kad se krsti. Šta se dešava to kad se pritisne to mesto? Možeš sa 2 prsta, ne mora uopšte se krstiš, nego samo uvatiš to, pritisneš to mesto, tu tačku, to blago udubljenje na grudima, tačka duše, u stvari naše veze sa dušom, pupčane vrpce ka duši, ka duhovnoj majci. Pritisneš i držiš malo, nekoliko, 5-6 sekundi. To sve što vam pričam možete odmah da probate. Automatski se otpuštaju sva osjećanja. Znači, sva osjećanja se otpuštaju i ti dolaziš u stanje potpunog nekog spokoja. Znači, ne treba vam mnogo da to proverite što vam sad pričam. 5-6 sekundi vam treba. Može 10. Ako držiš minut, ti će da uletiš u totalno stanje spokoja. Bez osjećanja će da ostaneš, lepo će ti bude, ima da bude fantastično. Znači, sve one negativne emocije odlaze sa tim. I možda čitate, kažem, na internetu o toj tačci. Znači, ja sam našao znao sam da je to ta tačka što treba se pritisne kad se krsti Srbin dole, znaš. Ali gore kod ove tačke sam se malo bunio, jer meni kad počelo da mi radi treće oko i sve to, u stvari čelo, ja sam mislio da je to treće oko, ono se, osjećam taj naboj, osjećam tu u celom čelu, znaš. Tu se dešavale meni razne stvari. I mislio sam da je to tu, sredina čela, tu negde, da treba se pritisnuti. Tako tu. Jer tu sam osjećao, sad taj naboj mi je tu bio. Sve do pre, ima 5-6 dana to kad se desilo, kad se meni otvorilo, u stvari proradilo, kad sam osjetio ovdje, tu tačno, između oči i to je 2 cm otprilike tako. Sa centrom, tačno tu gde su oči. Osjetio sam, to je pritisak kao da mi se glava otvara, znaš. I tad mi se desile čudnovate stvari. Neću sad da pričam o tome šta mi se sad desilo. I ja sam shvatio da je ta tačka koja se treba pipati tačno tu. Znači, to je da indicije objašnjavaju ono da je treće oko i sve to. Ali ja sam se pravio pametan, pa pošto mi to tu radilo, ja sam mislio da je to. U stvari to izgleda neka fora, ja ne znam sad, ovo sad moje razmišljenje samo. Možda će mi dođe tu, da je tu u stvari gore ta čakra, a ovde da nam je isto taj neki kontakt sa muškim principom, sa svetlošću, sa kreativnim, sa mislima, sa kreativnim sistemom, sa mislima 100%. Mislim, ali mislim da nije to treće oko, da je treće oko ovde, da je taj ekran, čelo naš, u stvari taj ekran koji zrači
i čuda može da napravi, a da je tu taj centar za misli koje sve to pokreću, znaš. I ja sam shvatio onda da to treba se pritisne. U stvari da to treba se pipne. Ja sad ovo ispričao, a zaboravio sam da vam kažem kako sam ja došao na tu, kad sam napisao ovu priču zašto se Srbi krste. Pošao sam da tražim da li ima kod nas izdefinisano koja je to tačka donja. I tu pričaju ljudi razno. Ali sam našao na internetu, ima tu na YouTube-u, ima tekstualni fajlovi po internetu. Kad se krstiš, krsti se pravilno. Tako se zove. Ukucajte tu na internet. Ima video YouTube kao što priča čovjek i u njemu objašnjava čovjek neki popu kako su ga stari naučili da kad se krsti mora da što jače pritisne to mesto gde se krsti, znaš. I tu ima sad jedna interesantna stvar. Ima naša izreka, kaže, krsti se onako kako se krsti, takva mu je vera, znaš. To, ako se setim posla koji mi ne padne za uma na kraj, ali upamtite to, onako kako se krsti, takva mu je vera. Što se jače Srbin krsti, jača mu je vera. Sad ću ispričam zašto. Znači, te dve tačke smo našli i ostavio nam ramena. Ramena su centri u kojima se kreira sva energija u čoveku. To sam znao. Tražio sam akupresurne te tačke koje su, ima su unutrašnje strane ramena, su te tačke, ali sa spoljne nisam mogao. Ako neko može da nađe to, ako neko zna nešto o tome, te na sredini ramena, ovde, znaš. Ako neko to može da nađe, pa da podeli s nama, da mi postanemo još malo mudriji, to bi bilo super. Ali ono do čega sam ja došao, kad se pritisne desno rame, ti, tačno, svaki čovjek će to odmah osjeti. Čim pritisneš, ti počinješ da se sećaš lepo. Nađeš tačku, ali to nije jedna tačka, nego više izgleda tačaka, tu može da se pritisnu. Znaš, slobodno probajte, kad pritisnete, će da vidite da se osjećate lepo. U desnom ramenu, ono što sam ja otkrio do sad, je da je neki centar za spokoj, znaš, dođeš u stanje spokoja, u desno rame. Počneš da navamiti osmeh na lice, tako. Znači, sreća, možda sreća, znaš, pošto je spokoj ovo dole kad misli, u stvari ti ovde anuliraš misli, ovde anuliraš osjećanja i onda ovde bembaš, verovatno onda sreća, znaš, da tu nabijaš sreću. Jer meni osmeh dođe na lice kad to uradim. I onda šta je ovo levo rame? Pazi, mi imamo, znači, u ime oca, to ti je gore centar za misli, muški princip, imaš ovamo u ime sina, to smo mi, ta duša gde nam je, tu je ženski princip, boginja majka preko koje smo mi konektovani sve kroz sve one avatare koji smo, duša, bog, tamo ovamo, sve do onog vrhovnog kreatora, znači mi smo tu konektovani preko duše na sve to, znači u ime sina, u ime svetog duha, ovamo nam je taj sveti duh, znaš, i sad ovo ovamo zadnje. To je vrlo interesantna tema, sad što hoću malo da o tome prodiskutujem, ja to, tu kažu ovi priča amin, to je jevrejska reč, kažu tačka, ali to nije jevrejska reč, to je srpska reč. Jer Srbi u svom govoru koriste aman kad kažu dosta više, znaš, prekini, jel kažu aman bre više, prekini više. Ajmo malo ovamo pa će se vratimo da vidimo šta ima. I to i dan danas se koristi u srpskom jeziku. Znači, to je srpska reč koja je ostala, možda neko priča sad to je turska, to je smejurija meni kad neko kaže da je to nešto tursko. Možda ima nešto tursko, ali 95% reči su, te što pričaju ljude su turske, su naše. Znači, ta reč znači prekid, dosta. I kaže, to je potvrda, tako nek bude, to znači, znaš. Međutim, meni je to sumnjivo, znaš, pogotovo što reči na A često su negacija. Znaš, negacija, prekini, dosta više. I onda sam ja mislio da je to možda podmetnuto, znaš, pazi, tu su se razni trikovi vršili i, ne kažem, ja kažem, svako nek radi kako hoće, ja pričam ono do čega sam ja došao. I onda sam, ja to nikad nisam ni koristio, davno meni ta reč meni nešto smeta i pokušavam da nađem sve to šta je. Ali šta je sad kad sam naučio da se krstim ovamo na levo rame kad pritisnem? Ja kažem verujem, znači u ime oca, u ime sina, u ime svetog duha, verujem. I kad pritisneš to, slušaj sad dobro, kad pritisneš to, držeći i na jednu ruku, ovu što se ne krstiš, i na ovu drugu držiš sve vreme kubera mudru, odnosno srpsku Božju mudru, vizualizuješ ono šta želiš
razumeš? I kako uživaš u tome, kako mu se raduješ i kako to imaš. Držiš to. Vi ljudi, evo, probajte to svako, to nije mnogo da probate. Držite po 10 sekundi, jako pritisnite sve 4 tačke, zamišljajući to šta želite. Vi će da dođete u stanje da apsolutno verujete da to imate. Znači, takvo neko stanje se desi u čoveku. Znaš, pojačaš svoju veru, ovo levo rame je za pojačavanje vere. Znaš, ako ti kažeš veruješ za dosta, prekini, to je... Sve su ovo, kažem, moji još uvek eksperimenti, još uvek ono šta tražim, čemu tražim, ali da treba se pritiskaju te tačke, pogotovo ova ovde, mislim ne pogotovo, sve 4 treba, ali ovo definitivno znam šta su, ove sa strane, ali imate da čitate u ramenima kako se sva energija u čoveku kreira u ramenima, to imate na internetu da nađete, tako da možete da eksperimentišete sami. Eto za Svetog Jovana, krstitelja, ovo je dan koji smatram ja za svoje duhovno krštenje. Ovo je praznik, jedan od najvećih praznika kod Srba je Krstov dan, Bogojavljenje i Jovan Krstitelj. Na ovaj dan, odnosno na ova 3 dana, jer mi to svetkujemo 3 dana, se krštava sva voda u prirodi i prelazi u blago baznu i priroda počinje da se budi. Počinju visi babe, počinje kupanje u rekama, ljudi plivaju za časni krst i to sve. Tako da je ovo stvarno, evo, to je bio moj dar vama i samom sebi. Ovo je prvenstveno dar Boga meni, ali eto, šta mi da Bog, ja delim sa svima, jer tako svaki čovjek treba da postupa. Kakvi patenti, kakvi bakrači, čovječe. Ali dobro, to je druga neka priča da vas ne davim sad. Ništa ljudi, eto, to sam hteo da vam ispričam za ovu priču, možda sad još neku ispričam pošto sam daleko otišao. Sve vas ljubi, voli vaš. Kažite dole u komentarima šta mislite, znaš. Lepo mi je da ljudi idemo nazad, nećemo u selo, idemo nazad mi. Lepo mi je da ljudi kažu, iznesu svoje mišljenje i da nešto dalje mi daju smernice. Znaš, pitajte ako vam nešto treba razumevanje nečega, ako nešto, šta mislite da treba me pitate, pošto tako mogu da pravim. Ja sam tako i priče pisao, pitaju me ljudi, ja onda uvatim, napišem priču i tako mogu i video da snimam, znaš, dalje. Znači, ako nešto ima, šta nešto nije jasno, ako nešto, slobodno pitajte, tako će i moje razumevanje da poraste. Znaš, kad drugi ne razumeju, ja vidim da ja ne razumem to kako treba i onda razmišljam i dođe jače razumevanje, znaš, i onda mogu mnogo bolje da objasnim. Tako, ništa, ajde, rekao, sve vas volim, ljubim. Vidimo se, ćao. Ne rekao, to krštenje kod Srba čoveka dovodi u potpuni balans, u potpunu ravnotežu, u stanje pravde, znači u nuli si. Razumeš, možeš da uđeš u sadašnji trenutak, možeš da dođeš u nulu. Što više čovjek se krsti preko dana, na ovaj način, on je sve više boravi u tom nultom stanju. Znači, ti si u stanju potpunog spokoja, čoveče. Znači, neverovatno. Ništa kod nas nije bez veze, ljudi. I ovo na kraju, ono što sam malo pre rekao, da se setim na kraju, nisam se setio, zato se uključih ponovo. Vera ti je onako kako se krstiš. Pogledajte na internetu, mi imamo tu izreku. Što bi ljudi tako pričali? Što? Zato što treba da znamo kako se krstimo. Tako, drugari. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Da se vidimo. Ko će dalje čuje moje priče, to sam zaboravio da kažem, klikne tamo subscribe. Ko neće, vidimo se ko zna kad i ko zna gde, ali se vidimo sigurno. Ajde, čao.